Vi ste na kanalu Akademija ličnog razvoja, ja sam Slobodan Maslić. Sada ćete čujete jednu zanimljivu priču od nepoznatog autora sa interneta. Poruka se odnosi više na žene. Ne dozvolite da vaši tiganji sijaju više od vas. Ne uzimajte čišćenje kuća toliko ozbiljno. Kad sam postala supruga, provodila sam 24 sata dnevno tražeći da sve bude čisto i uredno u slučaju da mi neko dođe u posetu, ali onda sam otkrila da su svi jako zaposleni, šetaju, zabavljaju se, radeći i uživajući u životu. Šta ako se neko iznenada pojavi? Ne moram nikome da objašnjavam situaciju u svom domu. Ljude, ne zanima šta radite po ceo dan, ljudi se šetaju, zabavljaju, uživaju u životu. Život je kratak, uživajte. Odstranite prašinu ako je potrebno, ali odvojite vreme da naslikate sliku ili napišete pesmu, prošetate ili posetite prijatelja, skuvate ono što volite, da zalijete svoje biljke. Dajte sebi slobodno vreme da popijete pivo, plivate na plaži ili bazenu. Penjete se na planine, igrajte se s psima, slušajte muziku, čitajte knjige, gajite svoje prijatelje i uživajte u životu. Ako je potrebno, uklonite prašinu, ali život se nastavlja napolju. Mislite da se ovaj dan više nikada neće vratiti. Očistite prašinu ako je potrebno, ali ne zaboravite da ćete ostariti i da mnoge stvari koje sada možete učiniti neće biti tako lako učiniti u starosti. A kad odete, pošto ćemo svi jednog dana otići, i vi ćete se pretvoriti u prah. I niko se neće sećati koliko ste računa platili, niti vaše čiste kuće, ali će se sećati vašeg prijateljstva, vaše radosti i onoga čemu ste učili. Hvala vam za pažnju. Ako vam se ovo sviđa, vi podelite, lajkujte, ostavite komentar ispod. Želim vam prijatan dan.